Yeah, и поздрав всема, добродошли у još jednom epizodu Jungle A to Z sa Dabarinom. Ljudi, igramo Shacoa. Shacoa, koliko ste me pitali ljudi da puta da ga igram u džungli, tako da eto, 101. epizoda. Šta mogu da vam kažem, sem da je Shacoa, bukvalno evo vidite, ono, spičio sam, najbroken heroj što se tiče level 1-a. I doćete sad upravo vidjeti jer je clear, njegovi šta on radi, ne mogu da idem vamo, je jebeno broken as fuck. Znači broken as fuck, ne veze, brzo ću vam pokažem prošlu epizodu. Evo je tu. Dobili smo game ako se ne varam. Da, jesmo, to je bila 100. epizoda, pokidali smo jako. I evo su runi masteri za ovaj game. Leash me and I will come bot 215 as level 3. Hard leash. Znači ljudi, slušajte ovo, hard leashuje me. Ja ću legit biti level 3 do momenta dok su svi level 1. I to je neverovatno koliko je ovo broken. I dok sad da vam pokažem, nadam se da nisam failovao ovo. Mislim da nisam. Jer će boksevi sami po sebi da uzmu ovaj, kako se zove, možda sam failovao ovaj boks, možda sam ga prebrzo stavio. Ako sam ga failovao, baš ću se smoriti, ali mislim da nisam. Ne bi trebalo da jesam. Okej. Ovaj boks sam shotuje ovog. Čuvamo boks ponovo. Nice. Ja sam level 2. Idemo sad vamo. Radimo ovo. I ljudi, level 3 smo dok su svi level 1. Znači ovo je tako jebeno broken da ja vama ne mogu to da opišem. I ja ne znam zašto je Riot ikada ovo dozvolio i zašto je ovo ovako jebeno broken. Riot je stvarno na drogama. Znači, ljudi, ja uzimam upravo level 3, dok su svi level 1. Tako da, idemo da gankujemo bot odmah. Da li imaju ward, da li mislim da nemaju. Da. Koliko je ovo broken? Koliko je ovo broken? Neverovatno ljudi, neverovatno. Tako da dobro došli još jednu epizodu Jungle A to Z sa Dabarinom. Prošla epizoda bila je jako zanimljiva, poprilično je bila zanimljiva, s obzirom da je bio i giveaway. Tako da gledajte epizodicu. Ovo njega tuče brate, ja teško mogu da njega ubijem sam, ali mogu da ga ignitujem. Okej, to je jedan, ja ću smajtam ovo, možda i neću smajtovati, da. Okej, to je još jedan kill, nadam se, imam smajt ako mi zatreba, on je firovan, oboje su firovani. Kuci ga. Okej, nemoj da se rasetuješ, nice. Koja je dominacija ljudi, koja je dominacija? Šta im radimo, a? Imam 4 kampa i 2-0-1 smo. Znate koji će ovo game da bude? Koji će ovo game da bude? Ja sam mrtav. Ne, a što sam otišao nazad ovdje da se pijemo? Brate, a zašto se moj tim ucavio? Mogli smo da ih useremo sve. Znate koliko smo se ucavili, brate, a nema veze, nema veze. Oprostit ćemo im ovaj put. Hajde mi da krenemo ljudi. Znate kako već ovo ide, Shacoa. Spreman sam da pokinam, da se naparmujemo jako. Posle da bacimo neke crazy one shotove. Čudno smo malo ušli u epizodu. S obzirom da je ovo Shacoa i da mi je bitno da gledate level 1. Ali ono što sam uradio, je najbroken stvar koju ste vidjeli ikada. Tako da, hajde sad da ja malo farmam i nam pokažem dalje neke crazy play-ove, a? Pajke bacio najgori flash u života, majke mi. Znači, ovo je tužno šta je veliko radio, nema veze ljudi. Znate već kako funkcionišemo, 101. epizoda, opalite taj like, idemo 2 soma lajkova po svakom Jungle A to Z-u. Ja sam solidno jak, neću vam kažem da sam jak, mnogo, ali solidan sam da možemo da probamo nešto da uradimo. Mid bi trebalo da bude free kill kada dobije Ari 6. Markice spori game, ali dobro, ja se skillujem lepo.
došlo grizova zmaja, što je malo zbog, ali ovo nije strašno. Sad ćemo probati gankovu midi ili top. I ova će imati sad ult. Ovo nema flash i dalje. Nice! Pravilno je ovo to. Znao sam da će prerano da ute. Znači ovo je tužno, brate, da on baci takav ult. Ja mislim da trebam bolje za ovo iskreno. Jer mogu da ga ne ospivam i da umrem kao globno. Tu su oni, ja idem s ove strane. Okay. Dobili smo nešto za uzvrat, barem za ove silne kilove. Za ovog zmaja. Failo sam, trebao sam da ukradem tog zmaja, brat, jer sam baš failo. Sedamnest godine njemu trebalo, da li će dođe, i onda na kraju nije ni došao, brate. A mogu da dođi da me spase na kec. Aaaa, kako su teški gejmovi. Ne znam, preteško je. Svaki gejm je, ljudi, pretežak nisu. Pretežak. Da, ja bih rado da provam top ponovo. Iako umrem, brate, moram da provam. Vidiš kako lako može kada se ulutuje kasnije, zar ne? Zar ne? Kada mu objasnim kako osnove igrice se igraju, onda lako može da se ovo odradi. Zix 1100 damage. Brate moj! Ne znam ću probati da ubijem ovog Morde Kaisera 1 na 1. Znam da nema ult, mada ostatak tima može da mu bude tu. Ajde vidim. Nice. Ne, ja sam počeo radim ljudi insane shot tu, iskreno. Usrao sam ga. Da imaš zonje. Vidio. Dobro, meni je to ok skroz. On se flashovo i healovo. Ja sam mu dao ništa i dobili smo shutdown na njemu. Hup, top. Top, ludilo ljudi. Nema veze, iako markice igramo onako, svakako ih useravamo, svakako ćemo dobiti game i svakako ćemo biti korak bliže tom master ili grandmaster ili gdje god da završimo na kraju Jungle A2Z-a. Tako da ja sam spreman da hapsim ljude, a nadam se da ste spremni i vi.
Znači ljudi, ja se pola game onako split pušujem, jer znam da ne mogu da me ubiju ako ja ne pokušam da se tradim sa njima full. Tako da meni ovo daje ljudi takav lead da ja vama ne mogu da opišem gdje ovaj će njega vuda. Ja ne znam da brstam pavio. A brate, kako zna da sam odižao na njega? A tako hoću da ih nadigram, brate, da misli da nisam, ali izgleda da Rick ima IQ 1000. Mislim, obvijez je da pokušavam pobednes di bude namoram isti play. A ne veze, ljudi, dobijamo game, ono što je bitno. I da, nešto sam teo da vam kažem, a to je da i dalje ovom je posljednji dan za Queen, da igrate Queen u džungle ako niste, encourage vas. Bacite jednu Queen, pogledajte klip Jungle i tuzija kako sam igrao Queen i odigrajte, bacite neki story, tagujte brata, evo ga Instagram, @pentaaim. Samo da vidim eto ja da resharujem ako je dobar gamer, inače znate već ako pomozanje za Jungle i tuzija. A mi hajde da provamo da dobijemo konačno ovaj game s obzirom da intujem. Ali da, dešla se. Komanda i kompisa, dešla se. A i zato ne igram šta coda, što nisam dovoljno dobar na njemu, da se ne laš. Aha, utovo je klona! Retar grupi, ajde klon, ajde klon. Kakav retar, da utovo je klona. Ajmo barona, ajmo barona ljudi. Ali smo ga usrali ljudi. Nesto je. Lagano ga jurimo, čekamo sljedeću rotaciju. Te bra, kako smo ga izbrisali iz igrice? Oh hell no. Da probam da dobijemo ovo dvoje. Da, bilo je optimistično baš. Iskreno, baš je bilo optimistično s moje strane, ali zato ovo nije. Čekaj, on se prešao! Nazad u mene, zbunio me lik! Ali dobro, brate, koji šotovi padaju. Zato što mi ne možemo završiti u njegu. Vidješ. 17 godina kasnije, Ash back online. Rick se legit back osam. Dobro, bit će zanimljivije dan da možemo napravimo još koji one shot. Brate, šta je šako damage ovo, koji kurac. Pa. Što mi je klon ostao u njegovom svetu. Au, Mićo. Ne. Šta me se ovo ga ljudi? Demo i team, by the way. A oni rade Baron, hahaha! Te bra, Ash i Malphite u drugom gameu žive, majke mi. Oni ne su u drugom gameu, oni su u drugoj igrici. Koliko sam boosted! Na kraju ću da izgubim ovaj game, majke mi. Da li će, vidite, Malphite ignorišo, brate. Nemojte vi da tučete Malphita. Malphite pentakill, ne gub, utovo ga je ovaj beder. Da li ga ubije, šta mislite? Ubije ga. Bilo bi tužno da ga ne ubije. Ok, moj tim je Smurfer. Your team is pure cancer, by the way. Ti si bre pure cancer, ti si vero pred, još jedan min ljudi. U Jungle A2Z u Šaco Irvin. Dugo se ga čekali, dugo se ga tražili, nije možda bila najclean partija od mena, ali ono što je bitno jeste da smo dobili game i da smo pokidali jako. Uskoro kreće nova nedelja i novi weekly challenge za vas. Tako da ono, pratite obavezno brata na Instagramu, dat ćemo GG level play. Na Marfi, brate, Marfi, zato što igra pametna heroja, znaš.
mogu da igra neku grupu gdje koji pravio gluposti. Damage Gun, opa, Batica najviše u svom timu, klasikica, tako da ljudi, ako vam se svidio ova epizoda, opalite taj like, subscribe-ite se postanete gamera, opalite to zvonce i hvala puno, naravno, patronima što podržavaju moj kanal i ovo što ja radim, a mi ljudi se gledamo večeras u novoj epizodi. Ovo je posljednji epizod u ovoj nedelji i krećemo opet od ponedeljka, svaki dan, ponedeljak, ne ponedeljak, bože, svaki dan, 10 sati, 20 časova, crazy oktobar, grmi na sve strane, tako ljudi, to je bilo to za ovaj epizod, a mi se gledamo večeras u novoj Jungle A2Z epizodi, peace. How about a magic trick? Seven songs.